keď som ja aj zašla. No to je tam... To je to. Ja keď sa mušla, oni sú byli za... Nije to ta. Kako ako ja sam... Ovo je nova devojka. Pa nova, od oktobra. Ne, oktobar... To je ta neka crna, onako ima oko... Nije crna, nije ima boju kao ona. Nije ona što su dugo bili zajedno, ono što su se povezivali. Ne, u stvari boja kao tvoje mamu. Nije ta što je dugo bila sa njom, nije sigurno ta. Da, cvjeta, ljubav, putuju, idu, ozaju se, da, topi. Meni baš drago. Kako putuju? Pa mislim, putuju kolima, idu to tamo vamo. Znaš, zašto pitam? Ne, brate, se ne donela, znači, prosila sam pol. Znaš zašto pitam? Ne znam. Pričamo mi u istom... Da, da, rekla mi je sad, da. Pa ne može da i... Nema. Kako? Pa zato sam dobio drugi lažni. Preko visokog, što ga zovemo Savo. Šišmiš. Dobro, znam. Kako? Šišmiš. Rešila se? Da.